37. pouka. O tome da za bližnjega treba i dušu položiti. Paladije. Pod 1. U knjizi Polita, koju su poznavali apostoli, pročitao sam sledeću povest. U Korintu za vreme progona živjela neka devojka koja vodila poreklo od uglednog roda i bila veoma lepa. Ona se podvizala u vrlini. Nju beh optužili kod gradskoga sudije, koji beše idolopoklonik, da je hulila i prezirala careve i idole. U nameri da što više nahuškaju sudiju proti nje, podmukli ljudi veoma vešto pred sudijom naglašavahu njenu lepotu. Zato što je nadaleko bilo poznato da je sudija bio ženskaroš i bezčastan čovjek. I zaista on ih je sa zadovoljstvom slušao. Po 2. Tada on odmah naredi da je pritvore, a čim su izveli pre njega i taj kruženi tiranin, vide izbliza njenu lepotu, odmah se bezumno zaljubi. On smesto upotrebi sve svoje lukavstvo ne bi li je razuverio i o nje napravio poslušno oruđe svojih sravnih pohota. Uprkos tome, on ostade praznih ruku. Tada on hrabru devojku predade na razna strašna mučenja. Međutim, opet nije uspeo da je zaplaši, ne bi li se odrekla Hrista i izdala svoju veru u njega. Neustrašio junačko držanje devojke, dojede ga do ludila, obuzet svojim bezumljen, on je na silu posla u javnu kuću. Istovremeno pak ne bi li je sasvim uništio, pa bilo to i protiv njene volje, da bi oduzeo nebesku haljinu devstvenosti. On obeća svodniku da će mu svakoga dana davati po 30 noćića, pored onih koje on bude zarađivao od njenog učenika. Po 3. Ovaj pokvareni čovjek, svodnik, ubirajući svakoga dana platu za svoje sramotno delo, nudio je posetiocima te gnusne radionice razvrata, kako bi sa njom grešili svi koji je požele. Na to blagoslovena devojka nije izgubila svoj razum, niti se predala razvratu. Toplo je prizijela pomoć i zaštitu Božiju, pažljivo odvraćajući svoje bludne pridošlice, govoreći molbenim i blagorodnim tonom. Nisam u stanju da vas primim zato što imam ranu u predelu stidnih delova tela. Ta rana ima nesnosan miris i plašim da vam se umjesto naslade ne zgadim i ne počnete se gnušati, pa me zato omrznete. Sačekajte nekoliko dana dok ne ozdravim i tada ćete moći čak i besplatno da me imate. Pod 4. Tim rečima ona ih je odbijala i privremeno izbjegavala svoju nesrećnu kob. Za sve to vreme toplim suzama i neprestanim molbama sa uzdasima je molila Gospoda da izbavi tog strašnog iskušenja. I Bog koji je uvek prisutan u srcima ljudi i koji je kao onaj koji zna sve, znao koliko se ta devojka i sve duše brine i revnuje za svoju čednost. Nadahnuje čednim i po nju spasonosnim mislima srce nekog mladog vojvode aristokrate, koji i telom i dušom beše i lep i plemenit. On se sa takvom revnošću posveti njenom spasenju iz nesrećnog bludilišta, da ga više ništa nije zanimalo, pa čak i ako bi mu se pretilo smrću. Pod 5. I odista jedna noć i taj mladić, prerušivši se u raspusnika i razvratnika, uđe u javnu kuću i pružujući svodniku 5 noćića, reče mu: večeras želim da mi dozvoliš da ostanem sve do jutra sa ovom ovde ženom. I pokazao na devojku iz Korinta. Kad uđeš u zasebnu odaju, mladi vojvode joj reče: ustani i beži koliko te noge nose, skini svoju odeću i obuci moje delo i moju gornju haljinu. Kada se ona preobukla, tako da se više nije mogla poznati, on joj ponovo reče: pokri lice krajem gornje haljine i beži. Ona, pošto se prekrsti, učini sve kako on reče i pobeže iz onog legla bluda. Ne pretrpeši nikakvu štetu i tako se spase. Po 6. Sljedećeg dana, kada se sve saznalo, vojvoda beše odmah uhapšen i u lancima odveden pred onog zloglasnog sudiju. Sudija, ne udubljujući se mnogo u stvar, naredi da ga bace zverima. Tom strašnom smrću on je primio mučenički venac, zato što je branio čast one sve časne i blažene devojke, ubirajući tako i sebi večnu nagradu. Pod 7.
U vreme podivljalih i pobesnalih vandala behu opustošeni mnogi krajevi Italije, dok je oblast Kampanije od najezdi potpuno ostala bez stanovnika. Mnogi njeni žitelji, oni koji behu izbjegli pokolj, padoše u ropstvo i behu preneti kao roblje u Afriku. Vladika grada Nole, Pavlin, u blagočestivoj nameri da olakša muke zarobljenicima i žrtvama najezde, delio je nesrećnicima sav novac episkopije, pa čak im razdeli i sav nameštaj i suđe. Pod osam. Kada beše podelio sve i ostao bez igde ičega, dođe ka njemu neka žena udovica, koja ga molećim glasom stade preklinjati da joj pomogne. Njenog sina, kako je govorila, oteo je zet vandalskog cara, a zato je ona od tog svetog čovjeka Božijeg tražila da joj da otkup za sina. U slučaju da gospodar njenog sina pristane, ona bi mu ponudila novac za otkup da ga ovaj pusti na slobodu. Po devet. Časni episkop, čim čuo sve to, veoma se stuži i krenu sa velikom revnošću da traži nešto što bi mogao dati nesrećnoj udovici i majici, ali ne nađe ništa. Okrenuši se tada ženi koja čekala u agoniji, reče: nemam ništa, blagoslovena moja, da ti dam da rešiš svoju nevolju, šta da ti radim? Jedno ostaje, nudim ti se da mene predaš njegovom gospodaru za roba i da tako ti živiš sretno sa svojim slobodnim sinom. Čim je čula ove reči iz vladikinih usta, žena ih primi kao šalu na račun njene nesreće, a ne kao izraz istinitog sastradanja. Vladika primeti njenu nevericu i uveri je da iskreno govori sve što je predlagao. Uz to je savjetovao da mu veruje i da se ne boji da ga proda kao roba, samo da uspe osloboditi svoga sina. Po deset. I zaista njih dvoje pođeše put Afrike da se sretnu sa zetom vandalskog vladara koji je držao mladića u zarobljeništu. Kada su ga našli, udovica mu pristupi i stade ga preklinjati da joj vrati sina. Uprko svim molbama nesrećne majke, varvarin se nije dao milostiviti. Sav nadut od svoje oholosti, ne samo da nije udovoljio njenoj molbi, već sa gnušanjem okrenu lice od nje. Pod 11. Udovica sva očajna, kao posljednje sredstvo potrebi plemenitu ponudu vladikine ljubavi. Ako mi daš moje dete, nastavi udovica, evo i čovjeka koji će ga zameniti među robovima. Samo se sažali na mene i daj mi moga sina jedinca. Na taj predlog varvarin se osmehom na licu pogleda čovjeka koji beše pratio udovicu i zapita ga: što umeš da radiš? Ni za šta nisam učio, odgovori vladika, ali znam da se staram veoma dobro o vrtu. Po 12. Varvarin sa zadovoljstvom primi ovaj odgovor i ženi odmah predade njenog sina na slobodu, a vladiku zadrža kao roba. Posle toga, majka sa svojim sinom napusti Afriku, a Pavlin kao rob primi na sebe staranje o vrtu. Po 13. Gospodar vrta često je dolazio u baštu i razgovarao o različitim stvarima sa baštovanom. Nije mu bilo potrebno mnogo vremena da iz razgovora primeti da je baštovan mudar čovjek i da poznaje mnogo stvari. Zahvaljujući ovim korisnim susretima, on napusti sve svoje porodične prijatelje i svakodnevno se viđajući sa baštovanom, naslađivaše se njegovim rečima. Pavlin je sa svoje strane nosio za gospodara u trpezu plodove vrta i razne začine. Od gospodara svaki dan bi dobijao obrok i potom odlazio ponovo u vrt. Po 14. To svakodnevno zaduženje bivalo uvek po istom redu i redosledu. Pri jednom takvom susretu reče Pavlin svom gospodaru: nekako tajanstveno, pazi kako ćeš da postupiš i unapred promisi kako ćeš vandalskim carstvom još bolje upravljati, zato što će ovih dana iznenada umreti tvoj vandalski vođa. Pod 15. Pavlinom gospodar čim to ču uzbudi se, zato što je vladar njega voleo više od svih ostalih. Zato on ubrzo požuri da vladaru prenese reči koje čuo od baštovana. Vladar čim bio obavešten o ovome zatraži da upozna baštovana. Njegov zet mu tada reče: ovaj moj baštovan ima običaj da mi negde pre ručak donosi iz vrta bogate plodove i začine. Reći ću mu da i tebi donese plodove svoga rada da bi ga i ti upoznao. Pod 16.
I zaista sljedećega dana, kada beše vreme ručku, dođe k njemu Palin, iznese pre njega raznorazno voće i povrće, cveće, mirisne trave i od svega pomalo što u vrtu beše gajo. A vladar kad vide Palina, prestraši se veoma i odmah dozva zeta i svog savladara, te mu savu čudu objavio Palinu sve što mu do tada beše skrivao. To što si čuo od baštvana, rekao mu je, istina je živa. Evo zašto preksinoć sam video u svom snu kneževe kako zasedaju. Oni mi behu oduzeli bič, simbol vlasti, koji mi ranije behu dodelili svojom zajedničkom odlukom. Njima je bio pribrojan i baštovan. Prema tome, pitaj ti njega ko je on, zato što ja posle ovog svog viđenja, gde sam ga video kako ima tako visoku titulu, mislim da nije običan čovjek kako izgleda. Pod 17. Vladare Zet tada odmah doza Palina nasamo, pokušajući da otkrije ko je on zapravo. Reci i molim te, pitao ga je, ko si ti? Ja sam rob, odgovori mu čovjek Boži, koga si primio svoju službu na mesto Udovičinog sina jedinca. Taj odgovor nije zadovoljio njegovog gospodara, koji uporno i pod zakrutom tražio njega da sazna ne ko je sada, već šta je bio i kakav je čin imao u svojoj otadžbini. Posle takvih pritisaka koje nije mogao više da odbija, sa dubokim smirenjem Palin mu objavi istinu. U svojoj otadžbini ja sam bio vladika. Pod 18. Nekada gordi i nadmeni vođa, čim čuo ove reči, uplaši se veoma i sada već tihim glasom mu reče: traži od mene šta god hoćeš i vratit ćeš se u svoju otadžbinu uz bogate darove. Ako hoćeš da mi učiniš, samo ću ti jednu stvar tražiti, odgovori čovjek Boži. Oslobodi sve zarobljenike koji dolaze iz moje eparhije. Po 19. Vladar je odmah izdao naredbu da se ispita i da se po cijeloj Africi pronađu zarobljenici iz grada Svetog Pavlina. Kada su ih našli, uz pomoć obaveštenja blagočestivog vladike, ukrcaše ih na brodove, dobiše potrebnu hranu i otploviše, zajedno sa Pavlinom, najzad slobodni put Italije. Nije prošlo mnogo vremena, a umre vandalski car, kako je predskazao Pavlin, a poslije njegove končine dođe strašni bič po dopuštenju Božjem. Po 20. Jednoga dana Longobardi uhvatiše i zatvoriše nekog đakona, te ga odmah vezaše i staviše pod stražu, jer su mislili da ga ubiju. Kada se počelo smrkavati, neki čovjek Boži, Sanktul, koji je živeo u Longobardskoj oblasti, dođe svojim vladarima i poče ih toplo moliti da poklone đakonu njegov život, ali oni ne pristadoše. Po 21. Taj veoma pobožni čovjek, kada je vidio da su Longobardi sasvim rešeni da usmrte đakona, pribeže posljednjoj meri kojom je namerao da oslobodi zarobljenika. Zatražio da mu daju da on bude stražar do izvršenja smrtne kazne. Longobardi mu tada rekoše: rado ti dozvoljamo da ga čuvaš dok ga ne ubijemo, ali postavljamo ti jedan uslov: ako pobegne, ti ćeš umreti umjesto njega. Sanktul sa zadovoljstvom dade ovo obećanje i Longobardi mu poverištene na čuvanje osuđenika na smrt. Po 22. Oko ponoći, kada se uverio da Longobardi spavaju tvrdim snom, Sanktul probudi đakona osuđenog na smrt i reče mu: ustani i beži, svemogući Bog će te osloboditi. Ali đakon, razmišljajući o užasnom obećanju koje Sanktul dao Longobardima, odgovori mu: ne mogu, oče moj, da bežim. Ako pobegnem ja, ti ćeš sigurno umreti zbog mene. Blagočesti Sanktul ga stade pritiskati: ustaje i beži, ponavljave, Bog će te osloboditi. Što se mene tiče, nemoj se brinuti, ja sam u rukama Božijim i prema tome Longobardi mogu da mi učine nažao samo onoliko koliko im svemogući Bog dopusti. Posle tih reči đakon pristade i pobeže, a Sanktul ostade na njegovom mestu kao da je prevaren. Po 23. Ujutru dođeše k njemu Longobardi, tražeći od Sanktula osuđenika kojeg mu behu predali. Tad im Sanktul mirno odgovori: đakon je pobegao. Znaš li ti pod kojim uslovima smo ti ga predali i šta si obećao, upitaše ga Longobardi. Znam, odgovori bez straha sluga gospodnji. Pošto si dobar čovjek, mi ne želimo da umreš na spravama za mučenje.
Dakle, odluči kojom smrću želiš da umreš. Moj život u rukama je Božijim i kako on dozvoli, tako me vi ubijte. Na taj njegov odgovor, Longobardi odluče da mu odseku glavu. Po 24. Kada se proširila vest po cijeloj onoj oblasti da se spremala smrtna kazna Sanktulu, čovjeku koga svi behu poštovali zbog njegove svetosti, svi Longobardi se sjatiše vođeni svojom čuvenom svirepošću i mnogo se radovahu što mu je presuđena smrt. Za kratko vreme obrazovao se čitav varvarski bojni red koji je čekao na izvršenje kazne. I čim Sanktul bi izveden posred njih, Longobardi izabraše u rulje jednoga, koji se od ostalih izdvajao po telesni snazi, za koga su bili uvereni da će samo jednim udarcem lako odseći glavu hrabrome Sanktulu. Pod 25. U međuvremenu, osuđenik, ne gubeći hrabro, zatraži kao uslugu da mu bude dozvoljeno da se pomoli. Pošto dobije dopuštenje, odmah pade na zemlju i poče se moliti. A kako je otezao da završi s molitvom, njegov dželat mu priđe, udari ga nogom i reče mu: "Hajde, ustaj, klekni i ispruži vrat." Osuđenik tad sa zadovoljstvom izvrši krvniku u naredbu i poče se spremati da primi smrtonosni udarac od mača. Krvoženi Longobard odmah izvuče iz korica mač, stegnu ga šakom i podiže ruku s mačem u vis, gledajući da iz jednog puta zada smrtonosni udarac. Ali tada se desi strašna i potpuno neočekivana stvar. Krvnikova ruka osta ukočena da stoji i nikako se nije dala spustiti. Po 26. Okupljeni Longobardi pretrnuše od straha zbog ovog užasnog prizora. Ujedno stadoše prilaziti svetitelju, moleći ga da ustane i da iscijeli ruku svoga nesuđenog krvnika. Sanktul, koji umeđu vremenu ustade, obraćajući se Longobardima, reče: "Nikada se neću pomoliti Bogu da se isceli ovaj ovde krvnik, ako mi se prvo ne zakune da nikada više neće dići svoju ruku na hrišćanina." Tad krvnik, trpeći strašne bolove i ukočenost u plećima, zakle se da nikada neće pogubiti hrišćanina. Posle toga svetitelj mu naredi da spusti ruku. I odmah se zbi čudo. Ruka se spusti u svoj prirodni položaj i krvnik vrati mač u korice. Po 27. Prisutni Longobardi, uveriši se u Sanktulovu svetost, odmah se kupiše jagnjad, bikove i sve ostalo što nađoše u tom trenutku i prinesuše ih on čoveku Božijem kao dar. Sanktul pak odbi da primi te darove i zatraži druge. "Ako hoćete nešto da mi date," rekao im je, "podarite mi sve svoje zarobljenike, kako bi se ja mogao moliti Bogu za vas." I Longobardi prihvatiše i oslobodiše sve zarobljeno. Božanska promisa upravljala je događaje tako da je Sanktulova dobrovoljna spremnost da umre zbog jednoga čoveka bila povod da se mnogi izbave iz teških stega, strašnog ropstva i izvesne smrti. Pod 28. Blaženi Sava u svojoj mladosti živeo u Flavijanskom manastiru. Neki monah koji je bio na poslušanju u kuhinji i pravio hleb, pokisnu do gole kože i bi primoran da promeni odeću. Budući da to beše u zimsko vreme i da sunca nije bilo, on staji svoju odeću u neupaljenu peć. Zbog mnogih obaveza po kuhinji, on zaboravi na svoje stvari i odeća osta u peći. Tako dođe vreme da se zamesi hleb i Sava zajedno sa njim i ostalim monasima poče mesiti testo i paliti peć. Nikome nije moglo ni pasti na um da je pekar ostio u peći svoje stvari. Po 29. Kada se plamen razgoreo, pekar se seti svoje zaboravljene odeće, ali ništa nije mogao učiniti, jer se vatra već bila rasplansala. Pekar se veoma rastuži zbog štete i što mu stvari propadoše. Pod 30. Sava nije mogao da gleda svog ožalošćenog brata i ni on sam nikako nije mogao da se smiri zbog pričinjene štete. Tada odmah dođe na jednu misao, ne razmišljajući ni o sebi ni o vatri. On se prekrsti i uđe u peć, pravu vatru. I o čuda! On savlada vatru, prethodno savladaši strasti silom vere, te tako spasi odeću od plamena, a sam izađe zdrav i čitav iz peći. Tako se zbilo to čudo, svetitelju se pokori vatra, ne samo zbog njegove pobožnosti i vere, kao nekad trojici mladića
zbog svetitelje ljubavi prema bratu.